Od mojih prvih đačkih ljubavi ostao sam stidljivo, beznadežno i nesrećno zaljubljen u žene. Svaka žena koju sam voleo izgledala mi je suviše dobra za mene, gotovo nedostižna. Kao mlad nisam flertovao. Nisam nikad imao male ljubavne avanture iz sve vreme svog drugog braka u kome sam bio duboko nezadovoljan. Voleo sam žene, čeznuo za njima, izbjegavao ih. Sada kad počinjem da starim, žene su svuda oko mene, iako ih nisam tražio. Čak i moja večita stidljivost nestala. Ruke nalaze moju ruku, usne se priljubljuju uz moje. U mom iskovitlanom i pomalo napornom ljubavnom životu i mirisu njihove kose, kože, pudere i parfema, ja osjećam da neko u meni zna čemu sve to vodi. Zna da će mi ovo biti oduzeto, da ovaj pehar mora da se isprazni i da se ponovo do vrha napuni, do mučnine, da ova najskrivenija žudnja mora da se utoli i da umre, da ću iz ovog davno priželjkivanog raja uskoro morati da odem. Svestan da je i on bio samo obična krčma iz koje ću pobeći trom i bez sećanja. Tako je oduvek bilo sa svim onim za čim sam žudeo. Tek kada bih osjetio da se moja želja umara i lagano gasi, nedostupni i željeni plod bi mi iznenada padao u krilo. Ali on je bio samo jedna jabuka kao i sve ostale. Čovek je poželi i pojedi i njena draž i čarolija nestanu. To je moja sudbina. Nekada sam čeznuo za slobodom i taj pehar sam već ispio. Želeo sam da budem sam, kao što sam želeo slavu i blagostanje, ali samo da bih se zasitio i da bi me probudila nova žeđ, drugačija i uvek drugačija. Kada se samo setim kako sam kao mlad poštovao brak i decu, toliko da sam se jedva usuđivao da ih poželim samo za sebe. Imao sam i ženu i decu. Moju dragu decu koju sam nežno voleo, a šta mi je od svega ostalo? I slava je iznenada došla i brzo me zasitila. Bila je tako glupa i dosadna. Jedno vreme sam želao da imam samo jednostavan i bezbrižan život, bez profesionalnih obaveza, bez slave, jednu kućicu u selu, samo za sebe. I to sam dobio. Imao sam novac, napravio sam ljupku malu kuću i zasadio lep vrt. Jednog dana, ponovo je sve postalo beznačajno i pretvorilo se u prah. Kao što sam u mladosti žarko priželjkivao velika putovanja, Rim, Sicilija, Španija, Japan, i to je došlo. I to je postalo moje. Mogao sam da putujem i putovao sam vozom i brodom u mnoge daleke zemlje, obišao sam svet i vratio se. I taj plod sam okusio i više nije imao onu draž. To mi se sada dešava sa ženama. Nekada daleke, dugoželjne i nedostupne, sada su moje. Bog zna šta ih je privuklo. Milujem njihovu kosu, uzdrahtale nežne grudi i čuđenjem držim u ruci rajski plod koji me je mamio i koji sam zagrizao. Ukusan je, sladak i zreo. Nema šta da mu zamerim. Samo što zasiti. Brzo zasiti i već slutim da ću ga brzo odbaciti. Često sam se pitao što to moji prijatelji vide u meni, šta žene nalaze u meni jer im nisam odan, ali u suštini sam znao i znam šta ih privlači. I šta je to što mi još uvek daje izvesnu moć nad ljudima. Oni osjećaju u meni ono što život čini neobičnim i burnim, naslućuju impulse i osjećanja koje su promenljive ili snažna. Osjećaju moju čežnju, vatrenu i neukrotivu, koja me uvek vodi ka nečem novom. Taj impuls i ta žeđ pomažu mi da prođem kroz sva kraljevstva realnog sveta, da ih iscrpim i učinim realnim i da, izgarajući i nadvisujući ih, pobegnem u bezimeno i nepoznato. Bilo je kasno kada sam se te prolećne noći popeo na brdo i vratio kući. Kiša je tiho pevušila u dudovom lišću, pod mantilom se uz mene pripijala mala smeđokosa žena dok smo se opraštali. Kada se mojih grozničavih usana ispila posljednji poljubac pred svojom seoskom kućom, videh kako se na kišovitom nebu pomaljaju plavetnila i zvezde. Jedna od njih je bila moja srećna zvezda, Jupiter. Drugu, tajanstveni Uran, nisam video. Njoj ja služim. I ona je ta koja moju nemirnu sudbinu iz ovog bednog haosa vodi prema tajni i čaroliji. Ali ona je uvek tu. I uvek me privlači i upija svojim čutljivim, mističnim pogledom.